možda ću moći sve da vas zovem na novogodišnju žurku. U šumi raste novogodišnja jelka. Hoću da ti kažem, bebo, udaj se za mene. Praznici uskoro dolaze. Da, jedva sam sela danas, mislila sam da se ovaj dan nikad neće završiti. Moji roditelji i ja idemo na more. More, pesak, toplota. Cool, ja ću verovatno ostati u gradu, okej. Nadam se da će padati puno snega i da ću moći da se sankam i skijam. Dolazit ću svaki dan i budit ću te tako što ću te gađati grudan prozor. O, tako romantično. Nikita, zašto ti ne radiš ništa romantično, jeli? Da, baš prelepo. Ovaj romantični dečko će razbiti prozor. A onda će Dijanin otac da mu razbije facu. Jel odlaziš na dugo vremena? Ne znam, možda za čitave praznike. Tužno. Da, okej. Hajde ti, šta će ti faliti? U naše vreme daljina nije problem, možemo da pričamo preko telefona. Mašo, nadam se da ti nećeš otići. Ne znam, slavit ćemo Novu godinu u kući na selu. Tamo je sve već ukrašeno. Možda ću moći sve da vas pozovem na novogodišnju žurku. Tako da budemo u kontaktu, javit ću vam ili mi dozvoljeno ili ne. O, žurka, jako cool, možemo da se zezamo i da igramo. Pevamo karaoke. O, možemo puno da jedemo. Ma da, smislit ćemo šta ćemo da radimo. Ja, ovo će biti jako dobra priča. Baš me zanima kakvi su kostime izabrali. Vidjet ćemo ko će pobediti. A, Mašo, jesi odlučila kako ćeš nas zabaviti? Naravno da jesam, imat ćemo cosplay takmičenje, jel znate šta je to? Naravno, to je kad se maskiramo u likove iz filmova. Aha, dakle, imala sam samo 3 kostima, hajde da izvlačimo. Jao, ako pokušate da obučete neke od dečaka u kostime, bit će urnebesno. Da, pogotovo ženske. Egor, jel ti nije dosadilo da sediš u pantalonama? Dođi ovamo. Ovdje je baš postalo dosadno. A gde je ona obećana žurka? E pa dobit ćeš je. Dakle, prvo ćemo da izvlačimo i odaberemo 3 ljudi koji će učestvovati u cosplay takmičenju i izabrat ćemo kostime za to 3 i onda će se obući. Ovo 3 će se presvući, nastupati i odabrat ćemo najbolje. A šta će pobednik dobiti? Novac, slavu i ljubav fanova. Novac? Slavu? Ljubav fanova? Šalila sam se, nećete sigurno dobiti novac za to. Ja ne učestvujem. Učestvuješ? Evo je kapa sa papirićima, ko dobije X-ić učestvuju u takmičenju. Minus. Ja imam minus. Ja imam plus. Evo 3 ljudi, Semjon, Nikita i Paulina. A sada ćemo birati kostime. Bruna, ko je ovo? Hajde, to je anime lik. Moglo je biti nešto zanimljivije. A šta bi ti, ženo mačku? Okej, gde je kostim? Tamo. O, dobio sam Naruta, mog omiljenog lika. Eto kakvu si reakciju trebala imati, Paulina. Sad Semjon. Šta? Služavka? Stani, dobro će ti stajati. Dijana, reci im. Izvini, Semjone, ne mogu ništa da uradim. Služavka pa služavka. Prihvatit ću te tako kakav jesi. Tako je. Ne, to je drugo mesto. Odlično ti ide. Sada predlažem da odaberemo pobednika ovog takmičenja. Hajde da saznamo ko je imao najbolji cosplay. Dakle, birat ćemo pobednika po jačini aplauza.
Prvi učesnik je Nikita Naruto. Uuu. Sljedeći učesnik je Polina Runa. A posljednji učesnik ovog takmičenja je sjajna služavka Semjon. Apsolutni pobednik ovog takmičenja je Semjon. Cool, kakvu nagradu sam dobio? Možeš da zadržiš ovaj kostim i da ga nosiš po kući. Ili ne samo po kući. I Semjon je kralj ovog cosplaya. Ne razumem, da li sam on kralj ili kraljica ovde? Nije bitno, hajde da zaboravimo ovo. Kako da zaboravim? Da. Sigurno. Egore, ti si kao hrčak. Cosplay je ispao sjajan. Smešno, šta još možemo da igramo? Možemo i izazova. Cool ideja. A šta je to? Napišemo zadatak na papiriću, onda izvlačimo jedan i uradimo šta piše na njemu. Igrali smo to na leto. Piši, Aj, piši, ne znam piši, šta da napišem. piši, piši, Čekaj, piši, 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 Dobro. piši, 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 Okej. piši, hajde. Dakle, ko će da izvlači? Ko je ovdje najhrabriji? Dobro, posle Semjonovog cosplaya ništa nije strašno. Nosi zečje uši, skači pored novogodišnje jelke i pevaj pesmu U šumi raste novogodišnja jelka. Ko je ovo napisao? U šumi raste novogodišnja jelka. U šumi raste novogodišnja jelka. I raste ona tako. Egore, ti si moj medeni zeka. Sada je moj red. Dakle, pita Luizu da se uda za tebe kao da si se stidao da priznaš svoje osjećanje 40 godina. Semjon uvek ima sreće. Ne budi ljubomorna. Možeš da se osvetiš Semjonu i priznaš to Dijani. O, moja draga Luiza, kada sam te video prvi put pre 40 godina, srce mi je preskočilo od uzbuđenja. Da, puno stvari se promenilo tada. Promenila si 4 muža, rodila si 8 dece, imaš veštačke zube i u penziji si u suštini. Da, ali ono što osjećam prema tebi se nije promenilo. A sada kada si ostavila muža, hoću da ti kažem, bebo, molim te udaj se za mene. Udaj se za mene. Da, Semjone, možda posle 4 muža i 40 godina bih prihvatila tvoju ponudu. Ali moje srce je zauzeto. Možda ću ja nešto izvući. Vide Reginu za spori ples. Protestvujem. Nikad ne bih rekla da si ljubomoran. Running through the crowd on a busy street. Need to find some air in the summer heat. So how about the music? Polina, hajde da igramo. A whisper from the sea, and a little slow dancing with me. You say you wanna get back on your feet. I am gonna give you what you need. So how about the music, like a whisper from the sea, and a little slow
about the music like a whisper from the sea. Slow dancing with me. U svakom slučaju, ovo je bio najbolji deo. Ko je smislio ovaj zadatak? Ja sam. Bravo, Semjone. Šta je sledeće? Maša imala toliko ideja. Gde je Maša? I Daniel je nestao. Jesu to oni zajedno nestali? Moramo da ih nađemo. Da idemo. Mašo! Mašo!